Poštovani predsedavajući, kolege narodni poslanici, ja sam upravo želeo da podržim sve amandmane Srpske napredne stranke, jer smatram da je pojačani rad narodnih poslanika Srpske napredne stranke na ispravljanju loših predloga zakona koje daje Vlada Republike Srbije veoma koristan. I u tom smislu, kada vladajuća većina podnese više stotina hiljada amandmana na zakone koje predlaže njihova vlast, onda to govori da njihova vlast loše radi. I zaista u potpunosti podržavam sve kolege narodne poslanike iz redova vlasti koji podnose amandmane na zakonske predloge vlade, jer time ispravljaju loša zakonska rešenja koja predlaže vlada. Međutim, u jednom trenutku sam se onda dvoumio da li da to ipak učinim, jer sam video da u kontinuitetu vlada odbija sve predloge amandmana koje daju narodni poslanici vlasti, iz čega sam zaključio da oni podnose neke loše amandmane, da ti amandmani ne valjaju ništa, jer nikada ni jedan jedini amandman nije prihvatila vlada. I onda sam razmišljao da li da se rukovodim tom logikom, jer valjda vlada zna šta radi. Valjda vlada zna da su ti amandmani loši, da ništa ne doprinose kvalitetu zakona, da su zapravo besmisleni, da su samo gubljenje vremena i da koriste da bi se vršila opstrukcija rada parlamenta, da opozicija ima manje vremena. Možda građani koji gledaju ovaj prenos ne shvataju zašto Srpska napredna stranka podnosi amandmane, ali mi smo dužni da im prenesemo da je razlog za to da pojedu svo vreme koje sleduje za parlamentarnu raspravu i da na jedan naš govor oni mogu da imaju 100 svojih amandmana i govora i time pojedu svo vreme za skupštinsku raspravu. Tako da, ovde je ta ključna dilema, ko je u pravu, vlada ili vladajuća većina u parlamentu? Jer oni neprestano ratuju između sebe. Vlada podnosi zakone, poslanici vlasti ispravljaju te zakone. Vlada neće da prihvati ni jedan njihov amandman da je dobar, jer su očito svi loši, a oni i dalje na novim sednicama ponovo podnose amandman. Ja ne znam, gospodine Stefanoviću, raspravljate li vi na vladi o ovim amandmanima vaših poslanika iz redova vladajuće većine? Sad nije vama čudno što vam podnose toliko amandmana i što da razmišljate li vi da su vam zakoni možda loši? Ili zapravo vi svi igrate jednu režiranu predstavu u kojoj će svako po 2 minuta da pohvali predsednika Vučića, vladu, Srpsku naprednu stranku i da glumi da je podneo amandman. Pa čekajte, mislim, to možda vi ste nasledili od vašeg predsednika Aleksandra Vučića talenat za glumu i za pozorišne predstave, ali to nije parlamentarni rad. Gospodine Obradović, dakle, vi ste se ono što je ovde ključno pitanje, jeste 1. Gospodine ministre, da li ovim zakonom se ispravljaju nepravde prema pripadnicima srpskih snaga bezbednosti, koje vi čak ne smete ni da nazovete srpske snage bezbednosti, koji su potpuno zaboravljeni u nekom prethodnom periodu? I kojom brzinom će ta nepravda biti ispravljena? Govorim o svima onima koji su učestvovali u otadžbinskim ratovima od 1991. do 1999. godine. Mnogi od njih do dana današnjeg protestuju. Nisu im plaćene ratne dnevnice, nemaju rešenu medicinsku i socijalnu pomoć. Mi smo jedina država u okruženju koja nema zakon koji tretira ratne vojne veterane. A evo, čak i ovim predlogom zakona mi ne tretiramo tu mogućnost da eventualno do rešavanja stambenog pitanja dođu i ratni vojni veterani, porodice poginulih i ratni vojni invalidi. Dakle, to je sada jedno veoma ozbiljno pitanje koje mislim da ste dužni da odgovorite. Kada će se, dakle, sveobuhvatno jednim zakonskim rešenjem, a ne lex specialisom, kao što je ovaj slučaj, rešiti pitanje svih srpskih ratnih vojnih veterana? Vi ste na njih zaboravili. Oni jedino u Srbiji nemaju zakon koji tretira njihove probleme. E sad se tu postavlja jedno drugo pitanje. Na koji način će pripadnici aktivnih srpskih snaga bezbednosti moći da ostvare pravo na kupovinu ovih stanova? Kod kojih banaka? Sa kakvim provizijama, taksama, kamatama i svim drugim pljačkama koje banke vrše ovde u ovoj državi nad građanima Srbije? Da nam se neće slučajno ponoviti krediti indeksirani u švajcarskim francima, zbog kojih danas više od 20.000 porodica u Srbiji živi u dužničkom ropstvu prema bankama? To nigde u zakonu ovde ne piše. I nisam čuo ni jednom od vaših amandmana da ste to obrazložili. Gde je doprinos ovoga zakona tome da se, da kažem, dođe do lakog dobijanja kredita i kredita po povoljnim uslovima da bi se ovakvi stanovi uopšte mogli kupiti? Ono što je za nas ovde najspornije, a to isto nisam čuo u ovim vašim obrazloženjima amandmana i zbog toga ih na kraju naravno neću
podržati, jer računam da vaša vlada dobro zna da su besmisleni i zato on stalno odbija sve vaše amandmane, jeste upravo to što niste izašli u susret toj ključnoj temi zbog koje ste i došli na vlast, a to je borba protiv kriminala i korupcije. Kako će, dakle, izgledati tenderi za dobijanje onih koji će graditi ove stanove? Da vam se neće ponoviti još jedan lex specialis kakav je bio Beograd na vodi, koji je zapravo samo prostor za kriminal i korupciju? Znači, ne moramo valjda svaku dobru stvar koju želimo da uradimo, da upropastimo zato što će tu mogućnost da poslove dobijati samo firme bliske Srpskoj naprednoj stranci ili tako što će se moći zaposliti u ovoj državi samo oni koji su članovi Srpske napredne stranke. Ja sam vas to pitao, gospodine ministre, i vašu prethodnicu ovde i nisam dobio odgovor na pitanje. Da li u Srbiji može da živi i radi bilo ko ko nije član Srpske napredne stranke? Da li bilo ko ko nije član Srpske napredne stranke može da se zaposli u bilo kom javnom ustanovi ili preduzeću? Kolega Obradoviću, hajde da se vratimo na amandman. Dakle, apsolutno podržavam napore Srpske napredne stranke i njihove amandmane da ispravljaju loše zakonska rešenja koja daje vlada Republike Srbije. Ne mogu da razumem samo zašto vlada Republike Srbije nikada nije prihvatila ni jedan amandman od tolikih hiljada amandmana Srpske napredne stranke. Pa zato što su loši i besmisleni. Dakle, nisam ja rekao da su vaši amandmani loši i besmisleni. To je rekla vaša vlada, koja vam je odbila sve vaše amandmane i svaki put vam odbija sve vaše amandmane zato što su loši i besmisleni. Da je jedan bio dobar, vlada bi ga prihvatila. Znači, nemate vi problem sa opozicijom kad vam kažemo da su amandmani besmisleni i loši, nego sa vladom, sa ministrom Stefanovićem. Evo vam ga ministar ovde, što ga ne pitate, što vam stalno odbijaju amandmane? Zato što su loši i besmisleni. Kolega Zato što Obradoviću, služe samo za i da se, i da to se vratimo, da se vrši obstrukcija u radu parlamenta. I da se vratimo na član 1. Ne želite.